Čekaj, ova ruka mi ne. Kao je vinagi? Sve si obradila da ovdje? Njega onako kao peo klapu da ovdje. Ajde, da te kako? Mamo? Ajde. Viš da znaš i ne znaš da znaš? Ajde, čelo maša. Ajde ti! Okej, žao mi što ste moja nekom neprijatelja dođe. Ajde. Isto kretenje, noge radi isto. Tenka. Isto dole. Prošle nedelje smo radili da kad drži jako. Pa ne možeš kada izvučeš, onda spusti nisko. Ovako ti uradi ovu sa izvrta. Ali ako se krećeš, izvučeš ruku, i uradiš. Uvijek jedan je dobro fazan, ono mošu sa ovaj. Zato sam početi stvari, pa ne mogu da te dohvati, a svi sam pošao. Jer kako što, niko ne ovako toliki. Ali uviš kao što sam ovako od nogu doraditi, to uviš. To više može. Znači, tako tu. Izvolite, Ivan. 3, 4, 6, 7, to je četvrlo redno. Lepih. Pa može po četvrlo. Nego više mjesta. Kada ovaj reši dolje druži. Kao? Uži, uvijek svoga, on se utreo to mali korač. Tako je. Ajde, drug kandidat iš malo. Ajde, kako se znao. Jel da? Normalno, bre. Ovo, čoče, ide posle reka voziti cipu kada prešli sjede. Normalno. Sprema se im decembra. Ja sam rekao više da bivam tako zanim telefon. Žalim. Imali smo loše iskustvo. I to da li podeš od razvoja. I to ubrano, mislim, glupo je da ga čeka da ostaneš malo. Kao mali ne stari učin. Nije za penje, nego za ekida. Još jedno. Jak ti radi? To ne želite, mi smo kufu, tako? Ne, da.
Ma nema to. Oni misle različite. Ja vidim samo po sakura. Ono treba. Ne može se. Počela je, ok, počela da radi isto u platforme, rada uveče sam. A to je dobro izgleda. Nema problema, oni radi. Alo? Ja bih nema odruba ako neko dođe na kafu, ja otvorim želom. Ima, noći gospodin. Naše teško je puno vode. Imaju šepo, 20 kila vode još. Ok, super. Vrate. Dođe do ono. Budite me da sam počeo. Mi dođete tamo, šteli štrajku se sjerom. Neka tebi druga ruka ubiću se tijela. A to što ako ja volim dobro hladno, ti neki u životu nećeš stići da uletiš nešto. Naprimjer. Ako baš hoćete raditi šikoragine oko kebi pedal najvratnijih, ne govorite mi. Zato što je poluga tu i tu. I onda bi mogo da padne. Pusti to. Hvala. Da bi mogo da padne dobro, njemu glava mora da bude ispod nivoa kuka. Opsivno. Ubićeš se. To je loše kod tebe, da je to ne zanima. Evo ti se drugo. Ma, drugu puta, eto. Ne mora to ovako, pa i ovako. Kako treba? Maš i pravi uče. Ovo. On je kao mali mašno da bude padobranac, a nisi mu ni para da mu plate obuku, bez kafu stavana i dobili ste ovo. Strane? Bez ovog zadnjega. Izvolite. Ajde, hvala. Ruka, neka manje, ajmo. Početno. Hvala. Početno, pa prije. Ajmo, sad. Možda pa bez da malo. Ajde. On je samo prerastu, to je još ti grub. Je grupo onaj ko je stupao u crnoj napitak vlast. Evo, da. A on je upao kad su petri čvarke u vlast. Pogretiram ljude što su veliki važni, veliko. Ko je ne? Ti si mu nabri da su Na drugu stranu. Ušao na njegovu zadnju. Malo ti tebi nisam mislila moleti. Pa se mi na dedu. Evo ti si ima furnu s tobom.
Ajde, možu ti da ja ne, nešto, da li kako? Ajde, Radimo dres i da. Hvala. Može da se naravno radi kao i kio sa ulazkom sa strane, pa sa korakom napred, nije greška, ali nekako prosto zove da se izmakneš i da odmah vidiš jako lepo dođe ruka u pogled izdaje. Nekako se domaćio. Sam Jure, naravno, mnogo izgibio. Zoptem. Oi. Zoptem. Kad tako je period koji sad je poznati kao potekine.
nešto nisi stigao. Ajde. Doću u 5 minuta, nije ništa zdraviti. Ajde. O, volite da boli ruka do 24. Dok ti nisi prezirao bio je normali, koliko si ide pokvario, pokvario reto. Osim vežba, ovdje smo počeli zadnje par prevažke, ali za neka. Daj, gledam u YouTube, ali što kamera. Jeste, ovdje se ne zna tamo radi. Ovo ne zna tamo da radi, da redi crno. Da radi izgleda ovaj... A ti ovo možda radiš? Ovo je nešto. I ono što govori kao... Ne prevariš Sašu. Rodi vas bojte trva, ajde. Ajde, šta je bilo? Maša to reći. Ajde, još pa njih, ajde. A ne da mori nešto se djela, nešto radi. Ajde, nešto znate, ajde. Ajde, Kosta, nemoj Eto sad, trening mora bude u kontinuitetu. Kosta, stao. Ko mašina, ajde, ajde. Ja sam bilo to. Ajde, što si mogu poletati. Kad su poletati.